Javno preduzeće za komunalnu privredu Lazarevac 5. juna povodom Dana zaštite životne sredine otpočelo je akciju čišćenja i uređenja grada. Sve zainteresovane mesne zajednice mogu da se prijave i da uz stručnu pomoć ovog preduzeća reše problem deponija i košenja. Jedna od takvih mesnih zajednica bila je i mesna zajednica Prkosava. Znamo da smo 5. juna obeležili Dan zaštite životne sredine i tom priliku imali lepu akciju čišćenja zelenih površina od otpadaka. Zasadili smo neke boriće i uopšte imali neke akcije po gradu čišćenja deponija, što je ovako jako značajno. I tom prilikom sećate se da sam rekao da nastavimo našu akciju, da nam se obrate iz mesnih zajednica svi koji žele da mi sa našim ekipama stručnim dođemo, znači, i da nastavljamo, da tako kažemo, ulepšavanje ne samo grada nego cele opštine. Tako da imali smo poziv od predsjednika mesne zajednice Prkosava, gospodina Savića. Došli smo u lepu Prkosavu i evo, znači, kako bih rekao, ekipe komunalno su tu, čistimo i krčimo ovaj deo oko doma i mogu da kažem da javno komunalno preduzeće ovom prilikom pokazuje da društvenom odgovornom politikom koju vodi pokazuje da može da se spoji lepo i korisno, ulepšavamo grad, odnosno opštinu Lazarevac i činimo je još lepšom za život. Bićemo zadovoljni da se bar uradi ovde centar, znači ovo nam je centar sela, da se uradi bar da se iskrči oko centra. Trudit ćemo se u narednom periodu, naravno uz rukovodstvo javnog preduzeća komunalnog, kojim se ovim prilikom zahvaljujem, naravno, što su nam izašli u susret da iskrčemo jedan deo oko doma koji je bio stvarno dosta zarastao. Akcija čišćenja i uređenja javnog preduzeća za komunalnu privredu Lazarevac i dalje je u toku.